renovirano dečije odeljenje Narodne biblioteke sa 60 novih kvadrata i puno svetlosti ulepšaće detinjstvo budućim generacijama. Danas su mališani trećeg razreda uživali listajući, kako kažu, magične dečije knjige. Ovo mesto je baš interesantno kad su ga nadogradili. Danas sam video mnogo raznih knjiga koje mi se jako sviđaju. Jesi li ti član biblioteke? Jesam još od prvog razreda. Koliko voliš da čitaš i šta si to poslednje čitao? Najviše volim da čitam avanturističke knjige, zadnje sam čitao Pas pijem dva. Sad je bilo super. Bilo mi je dobro, našao sam knjigu sa vicevima. Ja se zovem Nađa Petković, imam 9 godina. Najviše volim da čitam zanimljive knjige o životinjama. Ovde je baš lepo, ima mnogo lepih knjiga, zanimljivih. Renoviranjem odeljenja napravljen je dodatni prostor i sada će biti mesta i za one najmlađe, ali i tinejdžere. Dobili smo 60 kvadrata prostora koji ranije ničemu nije služio, bio je to hodnik. Dobili smo prozore, prirodan izvor svetlosti i ventilacije, što će u znatnoj meri poboljšati uslove za rad ne samo bibliotekara, zaposlenih na ovom odeljenju, nego i svih onih kojima je ovo odeljenje namenjeno, a to su prevashodno deca i mladi. U sklopu ovog odeljenja još 2011. godine formirali smo internet čitaonicu, potom je usledio tinejdžerski kutak, odnosno ta biblioteka za mlade, čime smo ispoštovali nacionalne standarde i moram da kažem da smo jedna od retkih biblioteka u Srbiji koja ima posebno odeljenje za decu, posebno za mlade. A ovim konačnim renoviranjem dobili smo reprezentativan i funkcionalan prostor, što nije čest slučaj u našim bibliotekama. Dečije odeljenje 2014. godine imalo je oko 1300 članova.